prava da kaže da li jeste ili nije. Za jednu stvar, mogu ja od kurve, ali kurve od mene. Nikad. Nikad. Žena mi ste u minutu da kaže nekako. Marš, džukelo! Ili ne misli, što se tiče tih stvari, niko ne možemo, možemo i da misli. Oj, što me ne bo što ne mogliš. Ne znači da je to izgledanje, tako da nikad nećemo to. To ćeš tamo s kim si naučio, ti ja. Ajde, tišina. Tamo gdje si naučio u dežurstva, pa ćeš se tako njima obraćati. Tiho. To nek ti bude... Milane, ja neću više da budem s ovim čovjekom. Stvarno me ne interesuje više. Ne. Ne. Ja stvarno... Tu mi soli mozak... Milane, ne volim kad se o njoj priča ko što se priča o ženama po realitiju. Ne, ja ne volim kad se o njoj priča, ali ja nju volim.